Nova školska godina počinje u ponedeljak 1. septembra kada će biti organizovan i svečani prijem prvaka. Tim povodom razgovarali smo sa Radovanom Ilićem, direktorom osnovne škole Stevan Jakovljević. U prvi razred u matičnoj školi imamo 3 odeljenja i ima 64 učenika. Otvorili smo jedno novo odeljenje ove godine i mnogo mi je drago što u Davidovcu dugo godina je bilo samo jedan učitelj u nepodeljenoj školi. Sada će biti 2 učitelja u kombinaciji, tako da tamo imamo 5 prvaka u Davidovcu i jednog u Glavici, to su novi. Ukupno 70 prvaka u školi Stevan Jakovljević sa Glavicom i Davidovcem. U školi imamo 32 odeljenja, što znači jedno odeljenje više u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče broja učenika, imamo 559 učenika u školi trenutno, mada taj broj iz dana u dan varira, dođu nam iz neke druge škole ili odu u neku drugu školu, tako da nije za sada stala. I ove godine smo nastavili za učenike prvog razreda, imaju besplatne udžbenike engleskog jezika, tako da pošto je on jedan od najskupljih udžbenika, tako da za budžet roditelja je to ovako prilično značajno. Prijem prvaka je takođe u ponedeljak u 13 časova. Prema rečima Radovana Ilića, direktora osnovne škole Stevan Jakovljević, obezbeđeni su svi uslovi za pohađanje nastave, a i u novoj školskoj godini biće organizovan produženi boravak za učenike prvog i drugog razreda.